Doktor kaže da sa 50 godina treba preventivno pregledati prostatu, a možda i ranije ako je bilo nekih problema. Ne treba propustiti taj pregled jer sa godinama funkcija prostate slabi i ona se uvećava. Čak i rak prostate je izlečiv ako se otkrije na vrijeme. Da li smo dovoljno svesni koliko sebi možemo pomoći u izboru namirnica? Sada u ovoj životnoj dobi treba povećati unos paradajza. Ali treba i znati kako je najbolje jesti paradajz za zdravlje prostate. Kao prvo, tajna uspešnog efekta paradajza na prostatu je u moćnom antioksidansu likopenu. Tačno je, ima ga i u drugim namirnicama, ali nema sumnje da je primarni izvor likopena paradajz. Od njega ima tako crvenu boju. Zašto je bolji kuvani paradajz od svežeg? Kada se paradajz kuva, oslobađa se veća količina likopena. I dok se kod većine povrća kuvanjem gube korisni sastojci, izgleda da je kuvani paradajz bolji od svežeg. To ne znači da ne treba jesti svež paradajz. Ja sigurno neću odustati od paradajz salate. Pripremam je redovno kada je sezona paradajza. Također, čeri paradajz je kod nas omiljeni na trpezi. Ali sada kada sve ovo znam, sigurno ću u buduće više da koristim kuvani paradajz u vidu soka od paradajza, paradajz čorbe i pelata za paste. Možda je pomalo zanemaren sok od paradajza jer se od soka obično očekuje da bude sladak. Ali ovo je u stvari izvanredan napitak, samo je bitno da ima visok udeo paradajza. U čak 11 objavljenih studija, istraživači su dokazali da su muškarci u čijoj je ishrani bilo dosta paradajza, kako presnog tako i kuvanog, imali manje šansi za razvoj karcinoma prostate. Smatra se da likopen doprinosi i usporavanju rasta prostate kod njenog benignog uvećanja. Ne zaboravimo povoljan uticaj paradajza na krvni pritisak i zdravlje srca. Danas pravim paradajz čorbu. Operem i oljuštim nekoliko plodova. Meljem oljušten i iseckan paradajz. Dobijam sok sa pulpom. Dodat ću i kupovnog kuvanog paradajza. Dodati vodu po želji. Neka kuva nekoliko minuta. Malo posoliti. Kada je gotovo, serviram u tanjir i dodam maslinovog ulja i nekoliko semenki bundeve. Kuvani paradajz se često meša sa maslinovim uljem, jer tako ima najbolje dejstvo za zdravlje. Izgleda da se u toj masnoći još bolje oslobađa likopen. Ova kombinacija kuvanog paradajza, semena bundeve i maslinovog ulja je verovatno idealna hrana za prostatu. Da li jedete kuvani paradajz i semenke bundeve? Iz koje zemlje nas gledate? Semenke bundeve ovdje uopšte nisu dekoracija. Semenke bundeve su priča za sebe kada je u pitanju zdravlje prostate.
Oni sadrže fitosterole koji mogu biti odgovorni za smanjenje uvećane prostate. Veruje se da fitohemikalije iz ovih semenki mogu umanjiti efekte dihidrotestosterona na prostatu. One mogu blokirati pretvaranje testosterona u dihidrotestosteron. Semenke bundeve su bogate cinkom, a normalna funkcija prostate zavisi od optimalnog nivoa cinka. Seme bundeve povećava libido i plodnost kod muškaraca, tako što utiče na povećanje broja i pokretljivost spermatozoida. Najbolje su sirove semenke bundeve i neslane, jer so nije dobra za prostatu. I ulje od semena bundeve ima isto tako odličan efekat na zdravlje prostate. Hladno ceđeno ulje semena bundeve se pravi od sirovog oljuštenog semena. Može se piti na kašiku. Najbolje ga je preliti preko salate ili dodati u smuti. Lako se kvari pa ga treba čuvati na hladnom mestu. Za zdravu prostatu treba izbjegavati namirnice kao što su začinjena hrana, so, kofein i alkohol. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.